Poštovani koleginici i kolege, evo ga malo pa mi menjamo direktora. Za godinu i po dana dobili smo 5 direktora graditelja, a danas, nakon ove sednice, nakon isto godinu i po dana dobit ćemo 4. direktora Doma zdravlja. Kada je doktorica Rajak stupala na ovu funkciju ovde, kada je isto na ovom domu bila imenovana, meni se to dopalo kada je ona izašla za govornicu i jedno svoje viđenje iznela kako ona zamišlja da ta firma treba da radi, poslovi i tako dalje. Nazovimo to nekim malim ekspozeom. Koliko znam, to je do sada uradio još jedino Darko Nemezić, jedan direktor budući koji je ovde bio imenovan, nije se udostojio da ispoštuje ovaj dom i da iznese svoje vizije. Očigledno da su bili svesni svoje uloge i da su svesno pristali da budu pijuni u tuđim rukama, neko koga će drugi svetovati, učiti i upravljati, ti samo tu sebi budi to što jesi, mi ćemo te tapšati po ramenu, jer samo onaj koji ima svoje ja, očigledno smeta ovoj ekipi. Doktorica imala neku viziju kako to ide, možemo se slagati s tim, ne, ja sam isto imao u svojoj glavi neke primjedbe, ali je žena i iznala viziju. Ali to očigledno velika greška. Ovde se zamišlja da življa direktor kao pijun, kao figuran na šahovskoj tabli koju će to pomerati i ona osoba koja to ne prihvati, to i sledi linč. Ja slobodno mogu reći da je ovo linč. Jer ovaj kako se zvanično i gordo i pompezno zove izveštaj o stanju u primarnoj zdravstvenoj zaštiti koji su činili Ilija Zepov, to je jedan linč, to je jedan pamflet političke prirode. To nije nikakav elaborat. Kaže izveštaj. Znate šta je izveštaj? Šta je elaborat? Kad sam čuo izveštaj, spomislio to nešto na 20 strana, potkrepljeno činjenicama, ali ne prazno. Ovo su prazne fraze. Ovo možete do zore pričati i nekog optuživati da taj ništa ne može napraviti da kaže, jer šta kazati na to? Poremetio međuljudske odnose. Uzgled, tako su bili idilični međuljudski odnosi u Domu zdravlja sve negore su. I sad došla jedna Svetlana Rajak, pa tako idiličnu atmosferu poremetila za 3 meseca. Žena koja je 18 godina gradila karijeru u ovoj opštini, stekla ugled i poštovanje kod domicilnog stanovništva kao osoba koja je stručna, vrijedna, požrtvovana, zna svoj posao i vi kao tako imenujete, bravo, ja nisam imao ništa protiv, ako se sećate. I sada svi vi koji ste takvu ženu 18 godina znali, recimo konkretno dr. Ilija Zepov, predlažete za direktora da biste 3 meseca nakon toga rekli da ona neslučna. Ružno. Vrlo ružnim rečima se obračunavate sa ženom koja drugačije misli nego vi. Nestručno, kako kaže, neprofesionalno. Pazite, žena je neznalica ispala posle 3 meseca, a 18 godina svi znamo kao stručnu radnu i požrtvovanu. Sad jednom ona je ne zna screening, ne zna da organizuje screening. Evo krenut ćemo, neću svaku ovu nebulozu da komentarišem, jer bit će mi kratko vreme, ovih 10 minuta, ali par njih, recimo, eto, iz ovog pamfleta, evo recimo, kaže, nije profesionalno i stručno organizovala screening građanstva, kako kaže, urađeni su neprofesionalno, vrlo neodgovorno i van svih postojećih standarda i normi. Molim vas, gde je taj dokument koji to tako kaže? Ko to kaže? Neka komisija, neki profesor sa fakulteta, neki stručni ginekolog, kaže Ilija Zepov, koji nije specijalista za ženu koja je specijalista. I on je inače stručan za screening. Mi ovdje imamo stručnjake koji znaju stručnjake za sve i svašta, ali uglavnom ništa. I oni daju tako lepe etikete ljudima. Pogoršala međuljudske odnose, ignoriše, kaže, lokalnu samoupravu. Pa lokalna samouprava njih ignoriše, nisu i dostavili ni taj izveštaj, što je elementarna pristojnost, reda radi, makar da se im dostavili. Radi se o njenoj koži, oni je ne dostavili, ko tu koga ignoriše, ajde da pitam. Kaže, nije povukla sredstva, to je se daje na dušu. To je se kao veliki greh spočitava, nije povukla sada tu, da ne recitiram, iznose oko 4,5 miliona dinara. Ko je to kaže? Ko je kaže ljudi koji su na sva zvona hvalili kreditni aranžman sa Slovencima, pa 2 puta po 200 miliona donosimo odluku da se zaduže opštine i nisu u stanju
nisu u stanju nesposobni da povuku te novce. Ti nekome spominju i stavljaju na dušu da nije povukao 4,5 miliona dinara iz opštine koji neće propasti. Taj novac neće propasti, on se prebacuje u iduću godinu. To su naše budžetske sredstva. Kakva je to glupost? Ti novci nisu propali. I pri tome jedna nelogika. Nije problem što njena prethodnica u prethodnih 9 meseci nije povukla ta sredstva, a ona je u zadnjih 3 meseca te godine kriva što nije uradio. Kako može neko za 3 meseca tolike stvari da uradi? Prvo 3 meseca svog posla se upoznaje sa nekom problematikom, bez obzira što ona 18 godina, ona je 18 godina lekar, ali sada treba i u ovom upravljačkom delu da se upozna sa stvarima. Za 3 meseca ne možete da uradite ni dobro ni loše. Nema toga mnogo što možete da uradite, a uradili se. Pokušala, pokrenula neke stvari. Pokušala da zavede red, pre svega red. I očigledno tu počinju svi problemi. Recimo, isto jedna sad i padne pamet od prirodi, to moram da napomenem. Očigledno da se ovde radi o ličnim animozitetima prema ovom izveštaju, PZV izveštaju o radu, animozitetima tekstopisca prema doktorici Aščević. Kaže se, kadrovski stan koristi nenamenski. Molim, kako nenamenski? Da to žena ne radi sve dobro, radi. Jer možda ne živi u turi, živi. Pa šta onda problem? Kaže, kupila je stan u Novom Sadu. Pa šta? Nemojte doktor ili da pričamo šta ste vi sve kupili. Prema tome i ima pravo da kupi. Ima pravo da kupi nekretninu. Pa šta sad kaže da sve da kupi nekretninu? Deca je tamo žive. Ona živi i radi u Srbobranu. Ćete da odvijamo i internistu. Odvijali ste doktora Ercega, ćete da odvijate i internistu. Kod smo mi školu? To nam treba. To je cilj. Šta je cilj? Da taj dom zdravlja bude prćija jednog čoveka koji iz penzije upravlja. Doktorica, suština je u tome, doktorica nije pristala da bude marioneta, da ovim domom zdravlja upravlja doktor Vilija Gazepo, koji je preambiciozno, ajde da tako lepo kažem, shvati ulogu člana Saveta za zdravstvo. A rekao bih, ljubje zloupotrebio tu funkciju time što se on meša previše u rad. Po svoje granice u kojima se kreće ta ovlašćenja člana Veća za zdravstvo. Malo ste pobrkali lončiće. Član Veća zdravstva nije direktor. Još 2 minuta imate, gospodine. Još 2 minuta imate. Hvala što me prekidate i uzimate vreme. Dakle, suština nije u tome, u ovim nebuloznim razlozima koji su tu navedeni. Suština je u tome što žena odlučila za reč, što je stala na put nekima, što je odlučila da preseče tokove prljavog novca, pranje novca preko kojekakvih firmi sa nabedanim fakturama, što je odlučila u tu svrhu i podnela, da podnese krivičnu prijavu i podnela protiv i Paroškog i protiv Gazepovog, što je navela da na nju vrši pritisak, da se vrši pritisak i preko Šimpage, gle čuda, opet Šimpage, otkud njega, opet, da se vrši pritisak na nju, recimo preko Šimpage, da se izvrši nabavka nekih sredstava za higijenu preko radnje koju on želi. Ko je on? Da raditi Đorđe dolazi da govori da radi preko firmi koje oni hoće, koje oni odrede. Žena naravno ima toliko pameti da je svesna da neće da takve stvari koje su nezakonite da želi da radi. Podala je krivičnu prijavu i tu počinje njeni sunovrat. Ona je odlučila da se zameri ljudima koji su naučili da rade na jedan način, gde oni i senke upravljaju, a ona će biti tu marioneta. Mislim su da će biti zadovoljna time što će dobiti titul direktora i da će svi tapšati po ramenu gde su direktore, a oni će zatvoreni za leđa naliti šta hoće voditi tu firmu. Onog trenutka kada je žena to odlučila da preseče, u tom trenutku je počelo ta hajka i šikaniranje nje, gde je ona tako označena kao matene neznalica, neprofesionalna i tako dalje, vrlo ružnim rečima pričate o kolegi, pri tome i partijskom drugu, to je jako ružno. Ne obračunava se tako, možete i malo na pristojniji gospodski način da se uradi, ali očigledno to je daleko od vas. Dakle, žena je radila svoj posao kako treba, za 3 meseca nije mogla ništa velikog, ni lošeg, ni dobrog da uradi, imala je dobre namere, u tom pravcu je krenula, odlučila da se seče neke stvari, uzela je metlu,
Korolači pa malo odlučio da počisti dvorište, ali očigledno to ne treba da radi. Njima treba direktor koji će... Isteklo 10 minuta. Treba ima elementa poslušnika klimoglavaca. To je problem od doktorica, to nije.